Prepodobni Tit, čudotvorac, je hrišćanski svetitelj. Rano je otišao u manastir i posvetio se duhovnom životu. Bio je veoma smeran i poslušan i u ovim dobrim djelima prevazišao je ne samo svoju braću, već i sve ljude. Za vreme ikonoboračkog pokreta Tit je podržavao ikone, a hrišćani veruju da mu je zbog njegove velike smirenosti i čistote od Boga darovan dar čudotvorstva i za života i po smrti. Izgovorite ovu molitvu danas i posmatrajte čuda koja se dešavaju u vašem životu. U tebi se, Oče, sigurno spase bogolikost, jer si primivši krst sledio Hrista. Delima si učio prezirati telo, želeći više za dušu stvari besmrtne, zato i sa anđelima, sveti Tite, raduje se duh tvoj.